toliko klipova ima, da ste toliko u nekim situacijama simpatični i da toliko, toliko neki ljudi kreativni koji vas prate. Je li ti bio zanimljivo ovaj? Pa jes, ja sam to rekla. Dobro večer, dobar dan gledocijom, ja sam malo bolesna, ne zamerite. Meni su Jovana i Janjoš rekli da su ušli u vezu. Ja sam pitao Jovana je li 100%, ona je rekla 100. Nisam znala da su se spredali sa mnom. Ja sam htela da čujem o čemu pričaju. Bilo mi je zanimljivo da ih prisluškujem, da bi imao materijala za 100. I za Ane ili za 100, naravno. Pa dobro, prikupljao je dečko materijal, a pritom je napravio materijal za gledalce da napravi smešne klipove. Ja sam mislila da sam se lepo sakrio, Janjuš, ne znam kako me je Janjuš, ne znam kako me je provalio, ja sam se baš onako lepo ušuškao. Ja sam bio šokiran kako me je vidio. Dobro, Janjuše, ti se nisi naljutio i ti si shvatio ovo simpatično. Iskreno, kažem, on je ono totalno... Ne. Meni je on presimpatičan kad vidim kakvih monstruma ima. Aha, dobro. Hoćemo dalje? Ajde. Evo, ajte, mam se jedan za reč, neću da me... Kad se setiš ovih naših dana, pola suca, pola dleni vatra, kaže... Pola mi je uzela kafana! Je uže! Ne bi daj mi noći, bez ih ja ne mogu! Ne bi daj mi vino, nek me opije! Ne budi mi snove, koje sanjaju! Pošalji mi cigane, nek mi sviraju! Dođi, babo! Janjuše!